Ja sam osetio ljudsku potrebu da pozovem medije, pošto već duže vreme jesmo svedoci raznih performansa, evo, upravo mi sada snima kako dajem izjavu, koji budu kasnije eksploatisani na društvenim mrežama. A neki građani misle da mi kada ćutimo, se slažemo sa tim što se dešava i izbegavamo bilo kakve odgovore. Ne postoji ni jedno pitanje koje je upućeno gradskoj upravi na koje mi nismo dali odgovor, želimo i sada da damo. Dakle, radi se o performansu koji se naziva skupljanje novca za mobilne telefone. Osuđuje se gradska uprava koja je naručila 5 mobilnih telefona, podvlačim 5, a ne 3, kako oni promovišu, jer kada se ta suma podeli sa 3, deluje da su telefoni mnogo skuplji. Ja želim da nekoliko pitanja uputim gospodinu Darku Božiću, koji ovde sedi i realizuje ovaj performans, zbog toga što sam puno puta pokušavao da na grupi koju vodi na društvenim mrežama kažem nešto, odmah sam blokiran, ne samo ja, nego svako onaj ko ima da pita nešto ili nešto da kaže i svako onaj ko želi da slobodno misli bude odmah izbačen iz te grupe. Ja nemam drugi način nego da se vama obratim i da postavim nekoliko pitanja. Prvo pitanje je vezano za ovaj performans. Da li je njegov brat, dok je u kratkom mandatu bio direktor, uzeo 2 telefona i 1 laptop i nije ih vratio? Da se razumemo, ja podržavam da poslodavac daje mobilne telefone zaposlenima, jer to je potrošna roba koja služi za rad zaposlenima. Ali ovde naglašavam njihovu dvoličnost. Kada oni to rade sa još više telefona, onda je to u redu, a kada gradska uprava naruči 5 telefona, onda to nije u redu i onda je to svojevrsni skandal. Drugo pitanje je vezano za mail koji je poslao gradskoj upravi nakon konstituisanja Skupštine, koji kaže da oni i njegova grupa ne žele da učestvuju u rad kriminalne vlasti. Pa ga pitam da li ostaje pri tome da neće da učestvuju u tim komisijama ili ako žele da se lepo izvidi da kaže promenio sam mišljenje. Treće pitanje je vezano za njihovo saopštenje. Zašto su lagali građane Pirota da će se rudariti u Pirotu i da će u Pirotu biti rudnik? Zašto su lagali građane Pirota da smo mi išli na nekakvu podršku u Loznici, a ne svi smo bili ovde u Pirotu i ne mogu da dokažu da je niko bio u tog dana, preprošle subote u Loznici, to je bio jedan svojevrsni pomen poginulim i prognanim Srbima i mislim da je to sramota. Sa treće strane, pozivam ga da se uključi, jer je časna uloga opozicije da se uključi u razvoju grada. Postoje puno načina da to urade i naravno, zbog toga ja sam doneo simbolično ovu flašicu vode, jer se plašim za njegovo zdravlje koje je očigledno narušeno, da na 30 stepeni ovde, a bit će 37 u toku dana, sedi. Kako mu ne bi pozvalo, ja ću da mu uručim ovu flašicu vode ovako, da znam da brinem o njegovom zdravlju, koje je očigledno narušeno, ponavljam. Hvala vam.